Ciao, va bene. Io sono ok? No, bro. Просто мало гимнастики. Как у тебя? Я вам прямо завершала вот это. Браво! Как у судец? Отлично. Доброе. Отлично. Что я онда, что я позитив? Браво. Браво. Можем вот это скинем. Само для вас. Само для вас. Что радит? Sjajno, sjajno, sjajno. Znači, koliko boliš? To je testovi sa planetolima koje mi malo modifikujemo da oni mogu da izdrže. Ali imamo, evo recimo, čak sad ovde selekciju imamo. Radimo ono ponašanje, rešim što treba sve nas i da krasi i da dajemo mogućnost da u našem gradu imaju najbolje moguće medicinsko praćenje. I zbog toga mislim stvarno... Dobro sradnja sa zavodom. Dobro, dobro, u svakom slučaju svaka čast. Mislim, i tvoje ulaganje preko 9% u sport iz lokalnog budžeta je pokazati koliko voliš sport, tako da svaka čast.